Nedavno smo razgovarali, gospodine Krstiću, o problemu koji postoji na jednom paketu linija koje obavlja Dampex u prigradskom saobraćaju. Samo da podsjetimo, dakle, reč je o linijama Blato, Veliki Suvodol, Kostur, Rasnice, Barič i Flik. Problem koji već traje 3 nedelje. Vi ste imali sastanke sa prevoznicima, konkretno i sa Dampexom, u pokušaju da se reši ovo pitanje i evo, sve ove 3 nedelje nema rešenja. Danas ste imali ponovo sastanak sa prevoznicima i evo da kažemo konkretno sada kakav je dogovor postignut. Pa tačno je to, međutim, ova problematika što se tiče prevoza na tom paketu linija prilog za saobraćaj o prevozniku kome ste rekli Dampex je u dužem vremenskom periodu, znači imali smo i prijeve i mesne zajednice i roditelja i škola da praktično, znači, obavlja se prevoz u skladu sa ugovorom, ne poštuju se redovi vožnje, tako da i đaci i meštani imaju problema kažem sa tim prevozom. No, više navrata smo, znači, pokušavali da ukažemo na tu problematiku, međutim, do poboljšanja, da ne kažem, prevoza na tom paketu prigradskog saobraćaja nije došlo, tako da i danas je bio neki zadnji pokušaj. Sam prevoznik je čak i pismenim putem obavestio da želi da raskine ceo paket linija, tu se radi o gradskim linijima i ovim prigradskim linijima, o gradskim linijima koje imao Gnjilan Pirot i Zvor Pirot. Tako da praktično jedino rešenje ostaje da u ovom narednom periodu najverovatnije, znači, će doći do raskida ugovora i predlog će biti da se sačini ugovor sa drugim prevoznikom koji prihvataju, znači, obavezu ovog paketa i uvešće se do sledeće nedelje najverovatnije novi, odlučen da se uvede novi prevoznik koji prihvata, znači, da obavlja i linijski ovaj prevoz i gradski i prigradski na ovom paketu. S obzirom da ugovorne strane su potpisale da nije moguć jednostrani raskid ugovora, šta dalje sledi sada ovim povodom? Dobro, ja sam već rekao, znači, bit će obaveštenje i to je prema prevozniku, konkretno Dampexu, znači, raskid ugovora u toku i priprema, znači, novih ugovora neposrednom pogodbom, što nam omogućava sama odluka da se uvede neposrednom pogodbom, jer saobraćaj mora da se odvija. Znači, uvešće se, ponavljam, neposrednom pogodbom, tako da već od prvog treba, znači, očekivati redovan prevoz na ovom prigradskom paketu linija. Da li će prevoznik koji nije obavljao svoju funkciju snositi posledice? Pa dobro, ja sam već rekao da smo mi u duže vremenskom periodu imali, znači, ove probleme. Mi smo i sazivali, obaveštavali, podnosene su i prekršajne prijeve, tako da on će biti dužan da obavlja taj prevoz sve dok ne uvedemo, znači, novog prevoznika. Mi se nadamo da ćemo u najkraćem roku uvesti novog prevoznika, o čemu će taj prevoznik, to jest prevoznik Dampex, biti blagovremeno obavešten.